Good game, sir, good game, sir. Ovo, brate, mili, zamala, brate. Nema vez, sve super. Da li je moguće, ni ne obraćam pažnju na mate. Pa pojedem ovog, brate, čao zdravo, vete. Au, Dene, pojedi ovo i čao zdravo, ne možeš dobiti partije, vete. Good game, desinki panda, good game, good game. Biće bolje, naravno će uvijek da bude bolje. Čekaj, stani, šta radi ovi velemajstori? Čekaj, šta radiš ti, prijatelj? Šta radi ovi velemajstori, sunce ti bolje? Gde si, David, čovjek, kako si stradiš? Evo malo koliko mu kokice protiv velemajstora. Evo, prijatelju, loša pešačka struktura. Malo koliko mu kokice protiv velemajstora, vete. Malo koliko mu kokice. Čekaj, što ne razvisi. Deki, koliko si kokice protiv velemajstora? Ja bi u ovoj poziciji bio crni, i ja bi. Pozdrav za Jovanu, pozdrav za Jovanu. Pozdrav za sve ljude, vete. Naravno, pozdrav za sve ljude. Stani malo. Narolovano? Ili B6 ili B7? Sviđi mi se B6 ili B7. 42 ljudi, naravno. Konobar i prodan časišnje, naravno, vete. Naravno, drži vodu. Da kažemo, možda sam malo prijatniji ovdje, ali ima slabu pešačku strukturu, vete. Dobro, E6. E6 drži vodu, vete. E6 drži vodu. Desi nebitan persona Frosti, dobro večer svima, gori stream. 40 ljudi na streamu. Hvala puno. Čak i stani, dolaze nam bolji dani. Opet će im doći glave, vete. Ko će doći glave, zemljači? Čak i stani rokada, vete. Čak i stani rokada. Čak i stani rokada. Mogu rokadu, a? Mogu rokadu da odigram s tunjstim podnim. Gori, da, deki neće pivo, ne pijem ja pivo, ne pijem ja pivo, vete. Ne pijem ja pivo. Čak i stani malo, moram ovog velemajstora da vodim na more, vozduk terperi, vete. Čak i stani drži vodu, čak i stani, da, gori stream, brate, gori stream, treba da gori stream. I treba, prijatelju moj, da gori stream. Čak i stani, gori stream, čak i stani, gori stream, vete. Kako to, prijatelju, gori streama, ja to ne vidim, vete. Kako, prijatelju moj, gori streama, ja to ne vidim. Može mi je to ideja da ga se prepakujem tamo, vete. Možda. Top D7, top D8, možda. Zanimljivo, 2-4-5, 2-4-5. Da, odeći da pucaš, se kaže. Ideja mu da se prepakuje preko Ibarske na rolovano, vete. To mu je ideja. A šta će, sad ću ja digram, pusti ti njega šta on igra, da vidim sad ću ja digram. Čekaj, sam ja se prepakujem. Ne piješ nego, da. Pozdrav za Zemu iz, pozdrav za sve. Pozdrav za Mićeviće, pozdrav. Čekaj, pojede mi ovog, da mi ne pravi probleme, eti. Čekaj, stani, pojede mi ovog, da mi zemljak ne pravi probleme, eti. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, eti. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, eti. C4. Top D4, možda top D4. Sviđa mi se top D4. Sviđa mi se top D4. Ili? Šta odigrati? Sviđa mi se top D4, može top D4. Sviđa mi se top D4. SD7 drži vodu. SD7 drži vodu. Dobro, sviđa mi se. Dobro, čari vozi dalje. Tu, tamo, tu, vamo. Tu, gore, tu, dole. Dobro, drži vodu dok majstori odu, vete. Drži vodu dok majstori odu. Pozdrav za sve ljude poput mene. Kako si promenio ime na čas komu? Pa lako, prijatelju, lako. Lako, prijatelju moj, to se menja lako. Čekaj, gde ćeš ti s ovim, brate, mene? Gde ćeš ti, moji velemajstore, s ovim? F5, H6. H6, da mu sprečim tu da dođe. Animal is here, naravno sam lako promenio, prijatelju. Znači, LD6 mu je pretnja. LD6 mu je pretnja. F5. Ovo će da me vodi na more, brate moje rođene. Ovo će zemljak da me odvede na more, koliko ja vidim. Ovo će zemljak da me vodi na more, to je sigurno. Loši sam ovdje, priznajem. Ne, malo, mnogo, lepo se prepakovao, priznajem, lepo se prepakovao. Priznajem da se Zemljaković lepo prepakovao. Lepo se prepakovao. Pa da, uskoro će da bude, uskoro. Uskoro će da bude, uskoro. Vidi ovo, brate. Vidi ovo, sunce ti poljubim. Da, izgrešio sam. Izgrešio sam. Prijatniju poziciju sam izgrešio. Dobro, ovdje nemam šta tražim. Good game, sir, good game.